Sinoć, nakon žurke koja je organizovana kako bi se zadrugari zabavili, Luna Đogani ušla u konflikt sa MC Damirom. Naime, on je blogerku prozivao za tablete koje konzumira kako bi održavala svoje psihičko stanje, što je nju skroz izbacilo iz takta. Na ovu provokaciju nije pala samo Luna, već i njen brat Adam Đogani, koji je, kako sam kaže, hteo da ubije Damira. Ubrzo se haos stišao, a Demiro je napustio sobu. Zadrugari su se iz spavaće sobe prebacili u dvorište, a ubrzo im se pridružio i MC Damiro. Ako si došao ovde ima da ćutiš, Demiro, napomenula je Suzana. Luna je za mene prdina bara, gledao je blogerku MC Damiro. Hoćeš da se otkačeš od mene više, Luna je bila van sebe i dodala. Imaš ovde dosta ljudi na koje možeš da se nakačeš, nećeš više spominjati mog brata i moju majku, pička ti materina. Svi su krenuli da viču Lunino ime jer su shvatili da će ovo ponovo otići predaleko. Đoganijeva je u momentu kada je Damiro spomenuo Anabelu uzela flašu i svom snagom pogodila Damira. Glavu ću ti polomiti, pičko jedna, mamu mi spominješ, nikog ne diram, nisam pila, on došao da mi spominje majku, urlala je Luna Đogani. Haos je usledio, a neki od zadrugara su i vrištali. Đoganijeva je bila u nervnom slomu, a svi se pitaju da li za ovaj udarac sledi diskvalifikacija.